Nova sezona u Pirotskom narodnom pozorištu počinje predstavom Mi čekamo bebu. Komad se radi po tekstu Stevana Koprivice u režiji Miloša Jagodića. Premijera se očekuje sredinom oktobra. Ovo je šesta predstava koju u Pirotskom pozorištu režira Jagodić. Smo nekako odlučili da se priključimo ovoj jednoj velikoj državnoj i vladinoj kampanji u povećanja nataliteta u Srbiji i u tom pravcu smo se odlučili, pošto nismo uspeli da smanjimo ni poreze ni akcize za bebi opremu, niti da povećamo trudnicama ove dodatke porodiljske i trudničke, niti da obezbedimo da očevi posle trećeg deteta odmah odu u penziju, onda smo na kraju rešili da uradimo ono što jedino i znamo, a to je predstava Mi čekamo bebu, samo ime kaže, dakle priča o raznim peripetijama. Pozorište će ove jeseni imati još jednu premijeru. U pitanju je predstava Ludilo u dvoje, koju režira David Alić po tekstu Ežena Ioneskua. Mi smo pak suprotno tom državnom projektu nataliteta, radimo neku priču o mortalitetu u Srbiji. Generalno jer je sama predstava, sam tekst je smešten u sred nekog građanskog rata, ako može tako da se nazove, o dvoje ljudi koji žive zajedno, ne mogu reći da su bračni par, ali žive zajedno već 17 godina i 17 godina su u konstantnoj svađi. Radimo tu neku predstavu gde ćemo se potruditi da postavimo pitanje gde je zapravo taj rat, gde počinje rat, da li u tom oružanom sukobu ili u nama samima. Biće samo tri glumca na sceni i jel te u tim nekim oskudnim uslovima ćemo sigurno uspeti da napravimo predstavu iz totalne nule. Apsolutno bez ikakvog finansiranja. Pored glumaca iz ansambla, na sceni Pirotskog pozorišta ponovo će igrati i mlada glumica iz Pirota, Danica Stanković, koja je završila glumu na Akademiji umetnosti u Prištini. To je jedno novo lice, vi ste nju već videli u predstavi Alisa u zemlji čuda, ulozi belog zeca, a evo sada je imamo u jednoj većoj, možemo reći, glavnoj ulozi. Pirotsko pozorište je po broju glumaca i zaposlenih najmanje pozorište u Srbiji. I ono što je dramatično, ne znam više koji izraz da kažem, a da nekoga ne bi uvredili, a to je da smo ostali na 12 zaposlenih, što je neprimereno u bilo kojoj instituciji, a kamoli u instituciji koja se zove Narodno pozorište Pirot, sa skoro 75 godina postojanja. Ove dve premijere koje sam najavio, najvjerojatno će biti urađene do kraja oktobra, tako da ćete imati priliku da vidite i ove dve lepe predstave. Mi se radujemo u ovom radu, za sada to ide svojim tokom pozorišnim, ništa nas još uvijek ne ometa sem kadrova i atmosfera je odlična što se tiče samog pozorišta. Filipović je najavio i nekoliko gostovanja pozorišta do kraja godine. Tradicionalno će biti organizovana i revija predstava malih formi, a u pozorištu očekuju i poziv za učešće na festivalu Mali Joakim.